A? U leti, gotovo. Eno ga. Da, da, bre. Pa nisi vidio. Eno, pada u vodu. Nisi vidio malo, bre. Leti i ovaj leti pored njega i... I u vodu. Seks, ma ja, spojili se. Da, da. I čim se pa oni ispare, zato izleću. Ispare ovo, on padne i gotovo je. Viš koliko on tu živi samo za tu jednu jebačinu. Jebem ti jebačinu onda. Kako on brzo jebe jebote go. Jebote, nije valjda tako. Gore od zeca. Eno ga na vodi, pogledaj na vodi koliko ima. Ne budi potam, rijevati. Ali noću izleću oni, majko. A? Noću da li izleću? Izleću vrlo nego što ih tu ne vidimo. U, evo, vrabac ih juri. Gle, vrabac! Ma dobre. Beži mi vrabac i ti. Pusti, vidi ga. Pusti prvo, nek se i seksa juri. Vrabac uče da jede, isto. Da, vrabac ga juri. Znaš kako vrabac juri? Ovo stvarno treba snimati. Oni tamo pustio motore. Jedan ovaj cvet, svi ga oči, ribe i ptice, svi. Eno dva. Eno su, da. Eno, ribe ga napadaju. Znaju i ribe. A?